šta kaže vaše iskustvo? Ko ima veću tremu pred završni ispit? Da li roditelji ili deca? Pa, ja sam siguran u ovo što kažem, na osnovu mog dosadašnjeg rada, da najveću tremu imaju roditelji, da najmanje se plaše završnog ispita učenici, ali to je po meni nekako normalno. Vidite, roditelji iz iskustva ličnog, a iz zabrinutosti i svojih skrivenih želja i ambicija žele da najbolje svojoj deci, pa nekad u tim svojim željama budu i nerealni. I onda potajno se nadaju možda većim uspjesima i da upišu nešto što bi roditelji želeli, a ne učenici. Dok, s druge strane, učenici su svesni svojih mogućnosti znanja i ja verujem da oni, i da ih pitamo, da bi, kad bi bila neka anketa šta bi uradili na završnjem i šta očekuju, vrlo male razlike bi se i odstupanja bile posle završetka i polaganja završnog ispita. Ali normalno da se ta trema i neka naelektrisana atmosfera prenosi iz porodice, od strane roditelja i na decu, pa imamo slučaja da neki učenici naprosto blokiraju tog dana. Ja ovom prilikom apelujem na sve roditelje da u sve mere predostrožnosti, brige i zabrinutosti nekako pokušaju da naprave zdravu relaksaciju u porodici kod dece i da im daju podršku i neku alternativu, pa i ako kiksnu tog dana. A ja verujem da neće, jer ima dovoljno vremena, ali samo to neko rasterećenje bi mnogo značilo. Dosta oni imaju neke ambicije od njih. Oni više žele da upišu neku školu tamo gde im ide neka drugarica ili drug, nego što ih možda to zanima. U ovom trenutku njihova zrelost i pogled je tu gde jeste. Ne mogu da vide daleko kao i roditelji, ne mogu toliko duboko da razmišljaju, što je i normalno. I ne bi trebalo da ih opterećujemo prevelikom nekom važnošću. Jeste bitno sve, ali ne i toliko. Na kraju krajeva ima vremena za korigovanje, samo neka su živi i zdravi. U svakom slučaju, da kad su oni nama živi i zdravi, to je samo jedan stepenik ka sazrevanju i usmeravanju. Ali imamo sijaset prilika gde učenici odlično završe malu maturu, završni ispit, gde upišu željenu školu, gde završe željenu školu, možda ne izaberu pravi fakultet i odu nekim drugim pravcem. Tako da, uvek može da se vrši neko preusmeravanje, da ništa nije toliko presudno da vršimo toliku presiju. Samo bez tenzije. Tako je. Hvala lepo. Hvala.